Odbornici Grupe građana za napredni Čačak došli su na sednicu kako bi diskutovali, kažu, o izmenama statuta grada i imenovanju direktora ustanove Zračak. To su teme kojima su se bavili već duže vreme i uložili veliki trud, zbog čega su želeli da učestvuju u raspravi. Opozicija ima zadatak da kritikuje vlast svuda i na svakom mestu, bilo da je u bojkotu pa preko medija, bilo da je na svojim odborničkim pozicijama. U Dverima podsećaju da je prava opozicija obećala na ulici narodu da neće ulaziti u skupštine i nameštene skupštinske rasprave aktualne vlasti dok se ne steknu uslovi za to. To je rečeno na današnjoj konferenciji za novinare opozicije u Skupštini grada. Vidimo da pojedine odborničke grupe su ušle na raspravu u Skupštini i moramo postaviti im pitanje zašto su to uradili, zašto su prekršili sporazum sa narodom i kako će objasniti onim ljudima sa kojima su šetali gotovo 4 meseca da oni sad ulaze u Skupštinu. Ostajemo opozicija, naravno, kao što smo i uvek bili opozicija, u ostalom vidjet će se iz naših diskusija da smo opozicija. U vladajućoj koaliciji nisu iznenađeni odlukom odbornika Grupe građana za napredni Čačak da prisustvuju današnjoj sednici i odbacuju sumnje da je bilo dogovora o njihovom povratku. Ja ne vidim zaista nikakav razlog njihovog prisustva danas ovde, ukoliko su čvrsto odlučili da bojkotuju rad Skupštine, ali kažem, s obzirom da oni nikad nisu bili čvrsti ni u stavima, ni u mišljenjima, niti u bilo čemu dosledni, tako da me njihovo prisustvo danas ovde ne čudi. Opozicija je odlučila sredinom februara da napusti Skupštinu grada, a kao razlogi za tu odluku naveli su urušavanje institucija, medijski mrak, partijsko zapošljavanje i desetine afere koje su do sada potresale Čačak. I da se na sednicama ne govori o važnim pitanjima za građane.